Oprošteni prijem povodom isteka mandata njegove ekscelencije ambasadora Tunisa, Mohameda Bugamra, organizovao je narodni poslanik i predsednik Srpsko-tunižanskog prijateljstva Dragomir Jakarić u Muzeju afričke umetnosti u Beogradu, a gospodin Bugamra je istakao da je ovo za njega gorko sladak povod za okupljanje. Odlazak iz svake zemlje je težak, a odlazak iz Srbije mi najteže pada. Čast mi je što sam bio ambasador Tunisa u Srbiji, zemlji sa kojom imamo dugogodišnje istorijsko prijateljstvo. Obišao sam mnoge gradove u Srbiji i uvek sam se osjećao kao kod kuće, istakao je gospodin Bugamra. Želim da odam priznanje i izrazim zahvalnost gospodinu Dragomiru Jakariću na njegovoj ličnoj posvećenosti i dragocenom doprinosu u promovisanju odnosa između Srbije i Tunisa. Moju najiskreniju zahvalnost izražavam ne samo srpskim zvaničnicima i mnogim prijateljima iz različitih sektora i institucija, već i kolegama diplomatama, rekao je ambasador. Podsećajući na odlične rezultate koji su postignuti između dve zemlje, Dragomir Jakarić naglasio da je Ministarstvo inostranih poslova Republike Srbije na čelu sa Ivicom Dačićem dalo punu podršku saradnje između Grupe prijateljstva Tunisa i Srbije i Udruženju prijateljstva Srbije i Tunisa. Porodica Karić dodelila je odlikovanje njegovoj ekscelenciji ambasadoru Mohamedu Bugamri za jačanje prijateljstva i saradnje između Srbije i Tunisa. Vi ste, gospodine ambasadore Bugamri, veoma angažovano radili na održavanju i snaženju tradicionalnog prijateljstva Republike Srbije i Republike Tunis, kao i u promociji i unapređenju odnosa dve zemlje u svim oblastima, rekao je Karić. Ambasador Tunisa se zahvalio i dr. Mariji Aleksić, direktorki Muzeja afričke umetnosti, koja je obezbedila simbolično lepo mesto za prijem, mesto koje odražava dubinu odnosa između Srbije i Afrike, rekao je on.